Evo sad ćemo da pokažemo tehnologiju, moju tehnologiju pčelarenja sa LR košicom Langstrutova. Evo vidite, ovde sam stavio sad mrežu da uzimam propolis. Evo sada one tu nisu još počele da lepe. Evo sada šta mi radimo posle bagremove paše. Znači, u bagremovoj paši pčele dostignu vrhunac. Znači, u košici ima 60.000 pčela, ima i negde više. Samo jaka društva mogu da donesu med i druge pčeljne proizvode. Kako ja to radim? Evo vidite. Znači, kada spustim dole pre bagremove paše, ja u ovaj dornji nastavak prvi stavim matičnu rešetku dole, na taj prvi nastavak. Stavim matičnu rešetku i dole mi se nalazi matica. I dole se pčele legu, tu je leglo. Znači, da ne bi se blokiralo plodište dole, redovno otvaram i vadim zatvoreno leglo i stresem pčele i vadim zatvoreno leglo u gornji nastavak, u ovaj gornji. A ovaj treći ostavljam za med. Vraćam gore i onda uvek dole stavljam satnu osovu da se legu pčele. Kada se završi bagremova paša, tada ima najviše pčela u košnici, da ne bi došlo da se pčele roje, da begaju, da izgubimo i pčele i da oslabimo društva pre sledeću pašu, ja onda vadim matičnu rešetku, znači iz ovog dornjeg nastavka, vadim i puštam maticu u ovaj gornji nastavak. I onda, naravno, čekamo da izvrcamo med. Kada izvrcam med, onda uzmem, stavim na ovaj gornji deo rešetku i izvadim odozdo leglo bez pčela. Znači, stresem pčele, izvadim leglo bez pčela i stavim ga u ovaj treći nastavak. Posle dva dana mlade pčele pređu na to leglo, ja to leglo uzimam, izvadim 1, 2, 3, naravno prema jačini društva, i to leglo uzimam i odmah pored košice pravim roj. Znači, pravim veštačko rojenje, znači pravim roj, stavim po tri legla, naravno vodeći računa da nađem i matičnjak negde ako ima, i pravim roj pored ove košice. Znači, po mojoj tehnologiji ne treba da se pčela nosi 5 km ili 4, nema potrebe. Mlade pčele će ostati da gaje leglo u ovde, evo to vam je ovde leglo, evo ga dole, to je novi roj. Vrlo dobar, evo sad već za mesec dana treba još jedan ram, ima 10 ramova već sa pčelama. Tako da ja pravim rojeve bez odnošenja pčele, voženja na drugi kraj mesta i gubi vreme i gorivo i tako dalje. To sam usavršio u toku ovih mojih dugo godina. Šta onda se dešava? Znači, te mlade pčele koje su u košnici, treba ih zaposliti i u drugoj košnici da one mogu da prazne, da luče mlež, da luče vosak, znači da mogu da gaje leglo, jer ako to ne uradimo, one će se rojiti, otiće u šumu posle bagrema, ovde navali gde ja držim pčele, nema neke intenzivne paše, bude malo lipe, nema ništa i mi ćemo tu izgubiti pčele i rojeve. Ode, desi se i ovo kada rojim ovako, da ode neki roj, ali uhvatimo ga tu i stavimo ga u košicu. Tako da tu taj višak pčela treba oduzeti. Oduzeti i omogućiti pčelama koje ostanu u košici da ponovo izlače saće i da se ponovo društvo razvija, i tako će dva nastavka ova koja su dole, povadimo med i onda idemo na lipu ili idemo na suncokret. To je neka sledeća paša na koju ćemo ići sa tim jakim društvima. Evo sada možda krenemo, ima još meda s izvrca. Kad možemo odmah da krenemo sa dva nastavka, vidite da su već tri puna pčela.
to bi vam bilo oko LR košice, znači to vam je vrlo važno da znate, da ne morate da, gde god pročitate, gde god čujete predavanja, 5 km, ovde nema starih pčela. Kada se pravi roj, sve su mlade pčele, one polako, kako i prolaze dani, preuzimaju druge funkcije starih pčela i tu neće ništa biti na štetu razvoja društva. To vam je moj način pčelarenja, a to mogu svi da rade koji hoće da gube, ne gube mnogo vremena i da ostaju jaka društva.